dve zemlje. Adem Ljajić u prvom planu u finišu sezone, zaista je nevjerovatan incident kada ga je napao trener Fiorentine Delio Rossi. Vidjet ćemo šta će biti sa Ademom Ljajićem koji je dakle u sastavu od starta, a prvo i himna Srbije. Majsni. Pa dobro, eto, znate već šta se desilo, vidim da ste svi upućeni u to. Meni je stvarno žao. Još sam pod utiscima, ali šta da se radi, to je život, idemo dalje. Žao mi je što se sve ovo izdešavalo. Ja stvarno, naravno, poštujem sve, respektujem svakog. Volim Srbiju, uvijek sam teo da igram za Srbiju. Svoje 10. godine sam igrao za Srbiju, za reprezentaciju. Desilo se to da su tražili, selektori tražili da svi pevaju himnu. Ja najviše, mislim, poštujem svakog i respektujem svakog, ali mislim, ako ne poštujem samog sebe, da mene ne može posle niko respektovati i poštovati. Znao se za celu priču od početka, čak ste i ugovor potpisali. Zašto nije moglo možda da dođe do sporazuma nekog ranije i da se ranije dogovorite o tim stvarima? Pa dobro, nisam ja puno, pričali smo o tome i to je to. Nismo pričali na vreme, pričali smo sada i to je to. Ko peva zlo ne misli, ali da li važi obrnuto ako je u pitanju himna? Šta misli onaj koji je ne peva? To je tema današnjeg Oka. Ja sam Zoran Stanović, a moji večerašnji gosti su Đorđe Vukadinović, urednik Nove srpske političke misli, Gočin Stojanović, reditelj, Slobodan Georgijev, novinar Nedeljnika Vreme i moj kolega Aleksandar Stojanović. Hvala vam svima što ste danas u Oku. Naravno, povod je to što mladi fudbaler Adem Ljajić nije pevao himnu u subotu, uprkos protokolu koji je potpisao, ali ta vest je inače najčitanija, recimo, ako to može nešto da znači na sajtu RTS-a u protekla 2 dana, dakle, važnija na neki način čitaocima od svih vesti o formiranju vlade. Aca Stojanović je napisao takođe jedan komentar na tu temu. Aco, i ti si rekao da je problem po tebi u tome što se Ljajić ugovorom obavezao na nešto, a onda je to prekršio i kažeš da nije bitno što je u pitanju himna, nego da je u pitanju njegova reč. Mislim da smo okrenuli stvari naopačke i da su se ljudi uhvatili za tu stavku dogovora. Radilo se o tome da od trenutka kada je Siniša Mihajlović postao selektor fudbalske reprezentacije, ni u jednom momentu nije krio bilo šta što traži od igrača i bio je sve vreme otvoren. Čak i prva stavka i prva vest u vezi sa Sinišom Mihajlovićem još mesec dana pre nego što je postao selektor bila da traži od igrača da nauče reči himne i da je pevaju. Niko se tome nije protivio sve do subote. Ono što ja tvrdim i što mislim da je greška, to je da su ljudi okrenuli ovu stvar, ispolitizovali. Mihajlović je udaljio Adema Ljajića iz reprezentacije zato što ga je izneverio i njega, ekipu, i nije održao reč. Đorđe? Ja se slažem sa ovim skoro u potpunosti, posebno o ovoj prepolitizaciji, pošto ljudi valjda do sada prave vladu, a i čini se da tu ima mnogo malo neizvesnosti ili manje nego što su očekivali, onda sada se pažnja nekako i publike i medija prebacuje na nešto što je apsolutno sporedna stvar. Dakle, od nečega što je u krajnjoj liniji stvar dogovora između selektora i igrača. Ja mislim da tu ima jedna pozadina koja nije politička, koja je više kulturološka. Pokazalo se da koliko su ljudi frustrirani, koliko zapravo su jedno stanje nacionalnog duha
je ta frustracija, te su strune toliko napregnute, da je onda jedna sitnica dovoljna da izazove buru komentara. Pre 2 nedelje... Ali možda je to indikator. Pa jeste, to hoću da kažem, nije poenta sada u ovome. Pre 2 nedelje taj isti Ljajić je bio heroj nacije i svi su ga štitili posle ovog incidenta sa trenerom u Fiorentini, kada je bio napadnut. Sada opet drli kamenje na njega. S treće strane, u Sandžaku on sad se pokušava po forumima se pretvori u nekog heroja, maltene nacionalnog i sandžačkog heroja. To je nešto što ne treba ni Srbiji, znači ni državi, ni reprezentaciji, ni samom Ljajiću. I mislim da je bilo dobro da svi malo spuste loptu, iako ja imam razumevanje za ideju selektora Mihajlovića, ali se plašim da je ispalo naopako i da će biti više štete nego koristi. Ja mislim da nije problem uopšte Ademu Ljajiću, nego u selektoru Mihajloviću koji je sebi dao 2 cilja, od kojih jedan neostvariv. A to je da promeni imidž Srbije u svetu kroz fudbalske utakmice. Sam je to više puta ponovio, što mi svedoči o tome da on nije kvalifikovan za taj posao, jer nije zato pozvan. Ja se bar nadam da nije zato pozvan. Pozvan je zato da odvede tim na svetsko prvenstvo i da eventualno podmladi kao drugi cilj reprezentaciju. Iz toga proizilazi ta nedotupavna ideja o etičkom kodeksu, koji je potpuno neprimeren normalnom vrsti ponašanja. Motivacione strategije trenerske mogu biti razne. Helenio Herrera je zatvarao igrače u mrak, udarao im loptu i govorio za koga igraš kad igra u Barceloni, za Barcelonu, pa posle to preneo u Italiju, pa mu to nije prošlo, jeli? Govorimo o tvorcu Katenača. Motivaciona trenerska strategija Mihajlovićeva je veoma pogrešna, kao što je i pokazalo se pogrešna i njegova ideja da Srbija možda igra sa trojicom pozadi protiv Španije i to drugog tima Španije. Ovo mu je jako zgodno došlo jer mi više ne govorimo o toj vrlo rđavom nastupu naše reprezentacije, nego govorimo o nesrećnom Ademu Ljajiću. Pa, za razliku od Saše i od Đorđa, ja ne mislim sad da su mediji, pošto iz vašeg ispada da su zapravo mediji napravili ceo slučaj od ove situacije. Dakle, ja tako ne mislim. Mediji su ga naduvali samo. Pa, mislim, mediji rade svoj posao. Dakle, oni su izvestili o tome šta se desilo. Dakle, prosto se desilo, jedan čovjek je izbačen zato što nije pevao himnu i mi smo onda saznali, bez obzira na ovo što ti kažeš, dakle, Siniša je trener 7-8 dana ili 10 dana, dakle, nije trener mesec dana, dakle, pričalo se pre 3 meseca da je trener. To što je Kurir objavljivao tekst himne i rekao, Siniša, kad budeš trener, ovo moraju da pevaju, to je sad druga stvar. Ne razumem šta hoćete da kažete. Pa, hoću da kažem, dakle, da prvo mediji nisu napravili događaj je takav kakav jeste, dakle, to se desilo, mediji su o tome izvestili, šta više mislim da je dobro da se o tome raspravlja, jer isto pokazuje da je i društvo malo postalo osjetljivije, dakle, da takve stvari postaju bitne ne samo na tom nivou, da kažem, fudbalskom i ovakvom, nego vidimo da tu ima i nekih drugih stvari, ovo što je Đorđe rekao, dakle, da je mala jedna stvar potrebna da zapravo otvori mnogo veću temu, mnogo veću društvenu temu, nego što je fudbal, zabava, kao što je Mihajlović rekao. Ali sad vratim malo na fudbal i tu vatru oko fudbala. Da je Ljajić dao 3 gola Španiji ili da je dao bar jedan odlučujući, da li bi mi danas pričali o tome da on nije pevao himnu, da li bi to bilo sad toliko važno, Đorđe? Verovatno ne bi, ali ja prvi ne bi sedeo u ovom studiju, niti bi bio pozvan, niti bih učestvovao da je ovo sportska tema. Budimo realni, ovo nije sportska tema, ovo je jedna politička i društvena kulturološka tema sa sportskim povodom. I ja sam čitao ovih dana dosta duhovitih, lucidnih i glupih svakojakih komentara povodom toga. Ono što je tu sada kad sklonimo tu penu, onda ostaje to što sam rekao malo čas. To je ozbiljan simptom velike društvene nacionalne frustracije. Problem, meni recimo je ideja, rekao sam, dobra, zdrava, loše realizovana, ali meni je isto tako tužno bilo svih ovih godina i mislim da je to Mihajlovića navelo da pokuša ovo da uradi. Znači, kada smo gledali kako ceo stadion zviždi našoj himni, dakle, to je bilo dok je Mihajlović bio selektor, vidjeli smo samo bio igrač. Samo je Santrač pevao, svi drugi zvižde i igrači stoje. Ovo je bilo utakmica u Francuskoj, znači nisu baš... U Beogradu je još mnogo gore bilo, u Beogradu je ceo stadion zviždao. Igrači uglavnom nisu pevali, a neki su čak i javno demonstrirali, češkali se, vrteli, ranije to se dešavalo. On je hteo sa time prekine, to je bio možda njegov pokušaj da malo mobiliše, to što je rekao Gorče, da malo mobiliše tim, da malo stvari pozitivnu atmosferu. Nezgoda je u tome što ja sam siguran da većina igrača, kao i većina gledalaca ove emisije ne zna tekst naše himne, više od prve, eventualno druge strofe. Naravno da Ljajić mladi... Ne zna ni sam Siniša što se naravno da Ljajić pogotovo ne zna ili ne mora da je zna i ta stvar je mogla da legne. A zašto pogotovo, Đorđe, izvini? Pa, zato što je mlad otišao, zato što je... Nije baš tako mlad otišao sa 18 godina.
Pa dobro, Zorane, šta su oni mladi pre par godina? Zorane, ali opet smo upali u tu zamku. Dakle, mi smo prvo što bi trebalo da pričamo, to je da li je Mihajlovićev potez ispravan u trenutku kada su svi znali za njega. Dakle, niko Sinišu Mihajlovića nije kritikovao pre nego što se dogodilo ovo. I ne zaboravite, između subote veče i ponedeljka pre podne je prošlo, na primjer, 36 sati. Niko Adema Ljajića tokom nedelje nije napao što nije peo himnu. Ja bar ne znam za to. Dakle, tek kada je se sve to dogodilo, onda su mediji objavili čitavu tu priču i počeli da pišu o tome. Onog časa kad je on udaljen iz reprezentacije. Ali moram da kažem jednu stvar. Vraćamo se, ja mislim, dečak od 20 godina koji je otišao sa 18 u Italiju. Siniša Mihajlović njemu bio trener. Istina Bog, Siniša Mihajlović nije uspešan trener. Bio ni u jednom klubu do izvesne mere u Katani, to da, ali ne, ni u Bolonji, ni u Fiorentini. Što je također veliki problem kad vi zovete nekoga ko nije dokazan trener da bude trener reprezentacije. I što se ponavlja već nekoliko puta. Tako je, s nekim koji pritom nema baš etički briljantnu priču iza sebe kao igrač, te je onda po principu Poturica Gorio Turčina veći katolik od pape, da pomirimo ove strane, te traži od igrača čovek koji je pljunuo Jeremisa u jednoj od najvažnijih utakmica na otvorenju odnosno za nas važnoj utakmici, koji je protiv Slovenije isključen 2000. godine, koji je kriv za 5 od 6 golova koje smo pribili od Holandije. Čovek koji se svađao sa vjerom na rasnoj osnovi. Čovek koji je, kako bih rekao, da ne pričamo ovim pričama osim koga se, čovek koji je potpisao u sred leta 2000. godine pristupnicu SPS-u, pa posle rekao nešto su mi ponudili, izvinjavam se, politički nepismen, a pokušava da se bavi politikom preko reprezentacije, objašnjavajući da je potrebno da promeni imidž Srbije. Ne pokušava se pravi politikom. Pa kako, izvini, Aco, kako može biti namera jednog selektora da promeni imidž Srbije u svetu? On treba da... Ne, u fudbalskim organizacijama. Dakle, u fudbalskom. To si ti sad malo dodao. Dakle, nije on rekao sad ćemo da... Ne, on je rekao, kako sam ga citirao, to si ti dodao da on misli na fudbalske reprezentacije. A pošto mi znamo Sinišu Mihajlovića mnogo godina, znamo da njegov, kako bi rekao, lumen ne sija tom svetlošću koju sad hoćemo da mu damo. Dakle, ali da se nije on time ogradio, on je na samom početku rekao ja sam radio loše stvari kao igrač, ponašao sam se tako i tako, zar to nije na neki način ograda, ne želim da vi ponavljate moje greške. Govorim o pogrešnom postupku, ne govorim ja o tome, ja govorim da on nije kvalifikovan da vodi reprezentaciju. Kao što je, kako nam kaže... Ti se njega diskvalifikuješ. Kao kad Toma Nikolić ode i kaže šta kaže o Tbilisiju. Znači, nije još ni postao prednje, već je napravio internacionalni gaf. To je ista stvar. Čovjek je 3 dana selektor, gubi utakmicu i to rešava time što udalji Adema Ljajića za reprezentaciju. Nije on to rešavao. Da li je Siniša Mihajlović, nismo mi kompetentni, ne pričamo da li je, osim Gorčina izgleda, da li je Svako je kompetentan da sudi o javnoj delatnosti. Ali sve da li je Mihajlović da je dobar selektor. To je, ja mislim, moje skromno mišljenje, dakle, amatersko je da je on jedan od najvećih igrača koje je ova zemlja imala poslednjih 20 godina, najvećih, najuspešnijih po raznim kriterijuma, i selektor kak mlad... U klubu ili u reprezentaciji? Pa generalno, sada naravno, pre svega u klubovima, naravno, u kojima je igrao. U reprezentaciji je pravio te gafe, ali nije ovde sada pričao o Mihajloviću. Ovde je reč o tome da imamo selektora, mlado, kako smo mogli imati. Ja mislim da je on jedan od boljih izbora. Da li će biti uspešan? Teško je biti uspešan kada radite posao na čelu Srbije u bilo čemu. Dakle, u bilo čemu. I da on je pokušao na taj način da malo stvori pozitivnu atmosferu. Kažem, nezgodno je što je tako počelo. Mislim da je njegova, jako je loše što se to politizuje. Ne samo se politizuje, nego otprilike kao se ugrožavaju nečija ljudska prava. Igranje reprezentacije nije ničije ljudsko pravo. Mislim, ja ne mogu se žalim što ja ne igram sad u reprezentaciji ili što nisam trener reprezentacije. Dakle, to je stvar ugovora. I samo još nešto pod etičkog kodeksa. U Americi i u profi timovima i u amaterskim ekipama, svi oni na koledžu kada igraju, košarku, šta god, ragbi, fudbal američki, svi oni potpisuju neku vrstu kodeksa ponašanja, to nije nikakva specifičnost. Ja mislim da je to Mihajlović uzeo sa zapada. Dakle, svi oni potpisuju neku vrstu ugovora koji obavezuje, ne znam, da neće se drogirati, da će pristojno se ponašati i tako dalje i tako dalje. U tom smislu, u taj ugovor je stavljeno i pevanje himne. Ja ne mislim da je to, kažem, najvažnija stvar na svetu. Važno je da se ta himna poštuje. Morao bi da zna trener Fiorentine da njegov igrač koga je trenirao ima enišu, što bi se reklo, ima neki problem s tim.